Igor! Moment. Šta je? Šta to čitaš? Teško je 2. A? Tebe danas niko neće doći. Sam što će doći Vukić. Njega sam zvao. Ko je to? Vidjet ćeš. Ajde pristavi ulje da se greje. Na ti ven. Šta kurac? A da. Šta kurac? Sti Vukić? Čuo sam da pravite dobre večere. Ajde. Sedi tu. Šta da obresan na večeru? Da, najbolje. Evo jedan domaći specijalitet. Pa probaj. Odlični su. Jedni od boljih. Ko ne i najbolji. Tudine! Šta je kurac? Vukić, ti da otvoriš. A ko je onda ovaj u kuhinji? Ko sam ja? Ja sam Penny. Ja sam Vukić. Penny. Penny to znam.
Da. Gotovo je. Igore, Jesi vidio reakciju? Nemoj tako! Evo glupovo. A di? Znaš zbog tebe na danas? Šta je? Kako tako, Danić? a što si se smijao? Jesi ti Vukić? Razumeš? Razumeš? A kako tako možeš, Danić? Ti Vukić? Možda. Jedan od najboljih. Ako ne. Stogodišnji rad. Jesi ti iz Austrije? Još nisam. Da. Da. A ko je onda ovo? Šta ovo? Ovo. Ko je? Pa znaš.